Ne znam, izgleda kao da je film. Aj sam reći šta će se. Ako gledate ovaj video uveče, stanite! Pogledajte ga ujutro. I pozdrav ljudi, moj ime je Dejan, sam je tu. Petka iz Oni crta Stejan. Kao što i sami vidite po cijelom raspoloženju i po cijelom svemu što vidite iza, danas ćemo gledati najstrašnije snimke na internetu, bukvalno ono najstrašnije ikad. Gledat ćemo ljude koji idu u uklete kuće i snimaju kako love duhove. I to ne valja nikako. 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 Možemo da pođemo. Ja nisam spravno, ali... Sedemo zajedno! Tako ćemo se koći prvi dodu u WC. Svetlo se gasi sad. Ok, možemo da počnemo. Ne, ogledala kurac. Vidi ovako, znaš šta je problem? Kad posle ovog odeš u WC, razumeš, i ti sad treba da blejiš u WC. Kao umiješ se, podineš ono riba, blej nožem iza tebe, ako čeka ti zabode u leđa. Znači, to mi je trauma za ceo život. Ufano, to sam najviše mrzio, brate, jedno me Čale spopo iza ga zakon. Nes. Znači, što se ovo? Nes. Nes. Nemoj, molim te, puraz. Nema senka. Nemoj ovo, puraz. Šta bilo? Drma se lek, ono. Ne, skonto i onda je palo. Šta ti je to na majici, brad? Ako me razumete! Dek se natačno kao sam šam, ljudi, najjače majice, najjače duksevi, zimska kolekcija, manje od mjesec dana sajtu, ljudi. Uzmite, dok još možete. A inače, jesi ti subscribe-ovan? Jako niste subscribe-ovan! Ja sam, balite subscribe-ovan, dok me brz. Udriš se koleno. Molim te spustiti roletne. Aj, molim te. Znači, ne bi da mi ovde blej bakuta, ne. Ajmo dalje. Tu tišaj. Ne želim. Možda utišaš malo? Ne. Malo sam. Ne. Ti znaš? Ne, života mi moga, ne znam, prvi put gledam. Šta se dešava uopšte? Najviše mrzim ovakve vrste videa, majke mi, ne znam što sam došao od Rasića. Aj, čuti. Čuti i gledaj. Ne budi retard, molim te. Aj sam reći šta će se desiti. Ovako bi stavio u slow-mo. Ali znači, ja sam znao da će ti iskoći ovaj retar. Znači ova majmunka, Tarzanka, ovo znao sam, ali sam znao. Znači ovo je moj brat shoutout za goluba, on mi je pokazao ovaj video. Trebala je gore u čoško se pomeri stolica. I tek onda ova majmunka gdje iskoči, ona je iskočila ranije, buras. Aj molim, trebamo jumpscare, sa sam dio na nas. Meni si glava nabegla, ko deda sam od 307 godina. Idemo dalje, ljudi. Dobro, znamo. Bura, zaš klavim se smrditi iz ovih. Ovo mi se baš ne sviđa, prvo šta je patuljak ovdje u sredini. Ne razumeš, to je veliki problem. Ne dam ti ništa. Ali ovo je put, sve bezbedno, nema ničeg, brate, ti iskoči, evo. Bravo, nema ničega ti... Šta? Šta se dešao? Ne, znam, ja namjerno... Te bro, ovo je nejako gluposti, ceo sam si da je živo. Dobro, srce će mi stati u videu, brate. Ne, meni je samo bio problem, onda baku to što iskošila. Aj, molim se, utišaš, ja molim. Ne, ne može, ne može. Baš ne bi želao ovo da gleda. Znači, baš mi se jako ne gleda ovo, brate. Znači, jako ne želi. O, jo, jo. Nemoj, brate, jo. Pusti led. Znači, moraš da gledaš tamo, nema da zvereš ovo. Ništa posebno, ništa posebno. Dobro. Čekaj, šta radi mačka? Ne kontaš što će da se desi, tebra nije mi ja. Jao. Šta je ovo? Nešto iskače. Sad će. Nemoj da čekam, brate, moment čekanja je nešto najgore. Kad znaš da će da se desi nešto loše, čekaš i nemaš ideju šta će i kad će da se desi, druže. What the fuck? Ok, gledaj. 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 Ne sviđa mi se ovo. Ne sviđa mi se ovo ni najmanje, brate. Ovo je najmanje. Ne, šta si? Dok nasviš slučke, neću odigramo. Staviš, nemoj mi ovo raditi, brate, nemoj mi ovo raditi. Nemoj mi raditi ovo, znači ja sam spreman da razumiješ da ovo... Moli pacom odvrati. Moli pacom odvrati. Aj, molim te, dosta. Što dosta? Kraj videa, brate, kraj. Ne, vidi. Morate ovaj video da pošaljete bar jednom prijatelju sad u chat. Znači, bukvalno sa kim god da se dopisujete trenutno ili ako se ne dopisujete ni sa kim, uzmite i pošaljite ovo nekom. Ali ja bajk. Okej, idemo dalje. To sam ja pristao, ja trebao lepo da spavam, brate. Aj, čuti. Okej. Nemoj, jako je glasno, brate. To je veliki problem. Šta? Iza nje će nešto smešniti. To mi se ne sviđa. Nemoj se slikati nikom. Aj, jao, gotovo je slikom. Ne,
ne? Sad si iza nje. Nemoj, nemoj, molim te, Liče, kako se ovo desilo? What the fuck? Okej, sve u redu, sad sve u redu. Gledaj u kameru, ne u kameru ovdje, gledaj. Nemoj! Dobro je. Dobro je, nema više muzike. Te, bra! Ne! What the fuck? What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck? What the fuck, what the fuck? What the fuck, count, buraz. Beži pre iz kuće! Beži iz kuće, brzo, riba, šta radiš? Ne, riba gleda kao, o bože, šta je iza mene, wow, wow, wow! Nemoj, molim te, nemoj više slikati, please prestani. Please prestani, riba, znači molim te, prestani slikati. Sad se. Ne sviđa mi se, Sve u redu. Ne znam kad se ništa u redu, ne znam kad se ništa ne desi, brate. Jesi spravo da se ništa ne desi. Bora, sad dosta. Šta dosta? Preda kamera. Gledaj. Palio mi se telefon iza, brate. Dobro, boli mu, gledaj vamo. Buras, no, a molim te prekidak na bajke, ja ću jako skeđao, brate. Dosta, brate. Ne mogu više. Aj stani, aj sad čekaj, sam vas odmrio, brate, meni srce jako. Buras, majke, ja je mrzio, ali se mi ide. Što si smarač, što mrzio snimaš ovo? Sam, znaš ti je ovo? Znači, koja tenzija, ovo nema dalje. Idemo dalje, ljudi, znači ja nemam pojma šta da očekujem ovdje. Imamo fucking šumu, bravo, šuma, ono, kontaš. A da, ali ne može preko dana. Ne može preko dana, šta? Wow. Pa ne može preko dana, ništa. Loše. Viš se uplašio lik. Au, to je vuk. Iskreno ništa, iskreno ništa, druže. Nemoj, molim te, igrice, znači sad će da iskoči na pola. Vlodi Mary, buraz. Ja čekam na, čekam je na direkt. Čekaj je. Cepa, znači udaraš nego... Sad ću baš biti 100%, majke. Znači... Uduđi um! Takavno, znaš kao mene sada? U pola filma. Evo, udaj u skretanju. Bam! U skretanju, ma kakva skretanju. Šta skretanje, bre? Sad će. Bam! Nemoj me čekat, znači najviše me ubija čekanje, razumeš? Čekanje je najgora stvar. U pola filma. Bam, bre, šta je? Opušteno. Dobro, idemo dalje. Ta muzikica kako je sve opušteno, lijepo. Donja crna. Ja nisam. Nemoj, molim te, stolice, da se pomeraš. Mislim, čekaš samo da se... Ja, evo znam, ovo mi je burazer pokazao kako smo bili klinci. Brate, imao sam ovdje na telefonu. Pogli mi nogu. Ježila mu se noga. Ovo znam, sad ću... Aj gledaj, pa znam, samo ću odavde ovako... Waaaaa! Indijanac, onaj... Evo, neću se uplašiti, gledam. Tri, četiri. Gledam. Sad... Ali glasno, buraz. A svi su znali ovo, brate. Men to se dere. Svi su znali ovo. Realno, buraz, to je bilo 2009. Što? Jesi to pomerilo nešto tamo? Da, neki du. Sad zde iskoči. Nemoj molite da mi iskočiš, nemoj molite da mi iskočiš, Liče, please! What the? Kako se nisi uplašio? Zato što i rape-uje, umreće mi uvo. Aj, molim te, smanji. Aj, ne može da se smanji! WTF lik smanjio, ok. Čuti, gledaj, nemoj, molim te. Nemoj, baba, molim te, nemoj nije šta mi baba, radiš. Nije baba, gledaj sad kako otiš tu urupaš dvije. Pa nemoj, baba, odme, dođi. Ja se nisam uplašio. Nemoj, ja, molim te, ovo da se pomera. Znaš da me boli glava? Je ja, ovo zmija? Znam. Ja ne mogu zmije, iskreno. Gledaj, ne zanima me. Ne mogu zmije, brate, evo, gledam. Evo, gledam. Žmuriš. Ne žmurim. Vidim na kameri. A da, evo, gledam. Okej. Okay. Ništa, mi smo Prezno ostali živi. Svima koji ste pogledali ovaj video, ostavite lajka, koliko? 27.000. 27.000 i snijemo drugi deo. Peace. Ne! Kliknite ovdje kako bi se postali deo Rock Fama, naći Family Lobo kanalu, gde? Ovde, okej. Okay. A gore kliknite za sljedeći video. Gore. Na Dex Rock kanalu, vidimo se, čiu!